Meni je ukazano poverenje, i nije džaba ukazano, i bila mi je čast da budem domaćin osme sednice Upravnog odbora zajednice ekonomskih, pravno-birotehničkih, trgovinskih i turističko-ugostiteljskih škola. Velika zajednica, najveća zajednica od svih škola u Srbiji, 173 škole u zajednici, da ne držite me za reč. Tako da je bila sednica u našoj školi, u našem gradu. Sednica je bila, trajala je, da kažem, 2 dana, to je bilo prekliče i juče. Teme su bile interesantne, znači tu je bilo devet, da kažem, glavnih direktora ili direktora najbitnijih i najvećih škola ekonomskih u Srbiji. Subotica, Bečej, Beograd, jedan Zemun, Niš, Vrnjačka Banja, Ugostitelji, Čačak, Užice, Leskovac. Od naredne godine to će biti Pirot, pošto sam ja u planu da budem član upravnog odbora. Kaže, teme su bile interesantne, znači najprije bile su teme vezane za realizaciju državnih takmičenja u okviru zajednice, ona koja su realizovana u tekućoj školskoj godini i plan, odnosno kalendar za narednu školsku godinu, gde imamo ekskluzivu da će od naredne godine, pa narednih 10 godina, Ekonomska škola Pirot biti domaćin, odnosno organizator sajma virtualnih preduzeća. To znači da će svake godine, negde maja meseca, polovina maja, to je međunarodni sajam. Za početak je plan da to bude 20. škola, kasnije će taj broj samo rasti, gde će svake godine, kažem maja meseca, 4 dana biti taj sajam u Pirotu, gde će se predstavljati virtualne preduzeće iz škola Srbije, Bugarske, Rumunije itd. Što je dobro za školu, za renome škole, jer, kažem, i to poverenje nije dato na lepe oči, nego je zasluženo. Ali lepo i za grad, jer će tih dana biti za početak stotina gostiju 4 dana u Pirotu, a kažem, ideja je da to prerastu u masovnu manifestaciju. Hoteli će biti, da kažem, puni restorani itd. I dobro je što smo mi, ja sam juče vodio članove upravnog odbora, imali smo prijem kod gradonačelnika Vladana Vasića, gde je bio i pomoćnik Miloš Colić, naš kolega. I poklopila se priča zajednice da taj seminar bude, da ta sajam bude u našem gradu, u našoj školi gradu. Poklopila se sa pričom grada Pirota, koji polako prerasta u sajamski grad. Svedoci smo i čuli smo ovih dana u medijima da će prostor kod Rode i Maksija biti sajamski prostor. Juče sam slučajno čuo da su pričali gradonačelnik i zamenik da je ovaj sad naš sajam, mišljamo zeće, već 7. sajam u kalendaru sajma u Pirotu. Tako da se super proklopila priča. Zahvaljujem se gradonačelniku i zameniku na sluhu. I oni su bili oduševljeni tom idejom, tako da eto, neko više struko zadovoljstvo. Kaže, to je bila jedna tačka. I ono što je bilo bitno, to je aktuelnosti u obrazovanju, što je sada bitno i za, pre svega za ekonomske škole. Čuli smo još neke novine, nagoveštaje uopšte za srednju školu u Srbiji. Počeo te ideje da je tendencija da broj učenika u deljenju bude 24, ne 30, s tim da bi norma nastavnika ne bi više bilo 18 i 20 časova, nego bi ona porasla na 24 časa. To je nešto što je u planu, koliko sam razumeo. U Pirot takođe je promocija, imali smo ovih dana takmičenje državne iz istorije, 500 učenika i gosti je bilo tu, pa i dotakli smo se i te tačke na odboru, gde smo dobili pohvala. Inače smo puno, eto ja kao direktor škole, ali i svi zaposleni u školi koji su bili to, skoro svi su bili, grad Pirot, pohvale, evo, već 2-3 dana pljušte pohvale mi dobijamo iz cele Srbije, pohvale na račun organizacije, na račun domaćinstva, na račun gostoprimstva, kako nas u školi, tako i celog grada, tako da je jedna izuzetna promocija grada. Dobili smo, ja sam napisao i gradonačelniku poruku, dobili smo 500 novih promotera Pirota. Svi su oduševljeni, većina njih je rekla da će iskoristiti prvu priliku da se vrate, da napravi izlet u Pirot i tako dalje. Tako da, eto, puno lepih stvari i dešavanja. Evo, kad su aktuelnosti u pitanju, očekujemo i svaki dan poziv iz Ministarstva pravde da odemo da potpišemo ugovor. Dobili smo do ovaj 1.200.000 iz onog oportuniteta, koji su namenjeni za zamenu informatičke opreme. Kažem, čekamo svaki dan poziv da idemo da potpišemo taj ugovor. Ja iz ekonomske škole, direktorica gimnazije i škole Duša Radović.